ove districe. E šta sad hoću da vam kažem? Ja se osjećam Piroćancem u onom najlepšem smislu i sve ovo što snimam, radim, je sa ciljem da bude bolje. Bistrica je jednom očišćena do ovde i stalo se. Sad vidim Sretena Savova slika se najavljuje da će krenuti ponovo da se radi ili da se radi. Kada će to biti ne znam, ali bilo bi lepo da se ovo održava malo bolje. Ovo je uliv mlađe sestre. Bistrica u Niševu. A Niševa, rekao sam, dalje, makar u ovom delu, izgleda lepo. To je jedno. Drugo, vidite ovaj korov. A tu, tamo dalje. Pogledajte s ove strane. Taj korov treba što pre. Sad ja kao dajem savjet filozofiju, ma jok. Nego samo predložim. Treba što pre očistiti. Da kada krene vegetacija, tu nema ničega. Jer kad krene zelenilo i onda se naprave svi oni žbunovi, ono šiblje, onda je to teško raditi. Dakle, ko će to da radi hidroelektrana Pirot? Vodoprivredna zajednica koja je ovo pustila niz vodu, ovaj deo, jer kažu ne mogu da brani, ili naša gradska uprava, ne znam. Tek ovo treba rešiti što pre. Kad pukne proleće i sve ovo zeleni, ovo će biti teško da se radi. Evo je Bistrica gore. Da li je nešto rađeno ili nije? Dokle? Morat ćemo da krenemo s one strane i da pitamo gospodina Savova. Imam utisak da kada nešto predložim ili snimim što može da bude bolje, da neko tamo tera inati baš namerno neće. Ali evo, predložit ću ponovo. Dakle, zašto ne bi to sad, dok je još suvo, očistili sve ovo? Da li hidroelektrana Pirot, da li vodoprivredna zajednica, ne znam, ali malo bolje bi bilo kada bi krenulo da se ovo čisti sada. Zamislite da neko ko bi želeo da siđe odavde, dole da se kupa, kako bi mogao da prođe? Nikako. Evo, ako nisam u pravu, mnogo se izvinjavam.